Ti je lepo tamo. Ja pa njega ni lepo gledala od kuće. Je lepa kuca? To je lepa kuca. Da, da, to je lepa. Sad mi je jasno na koga te kolaje. To je lepa kuca. To je Nazru momak. Mogam, mogam. Dobro, neću da ih diram. On je ljubomor. Dađi da vidim. Ne plaši se. Dađi. Dađi. Ajde, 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 Njuška i tata. Aj, oni... Nemoj da je vučeš. Super. Luka. O, gdje je Azra, Max? Ja kad mu kažem gdje je Azra, on se uvijek. Dođi po vamo, tamo ima ulica. Šta je to? To je haus. Aha, haus. Haus, jest. Mala kuć. Da se ti pitaš, ti bi odmah uš unutra. Mala kuć. Smrzo sam i ajde. Ajde, idemo.